Jel aplodirate pilotu kad spuste avion? Zato što... Ne, a, uvek imate jedan govnar što ne, ovak sad i ne. A kako ne, pa to je u duhu srpskog naroda, to je tradicija, ti on te spusti živog dole, ti zahvalnosti opisiš aplauz, on na bis podigne još jednom, pa ono to je. Pa je bilo Volfu Dugmića i prošli put, je, peniti. Ne, vozio sam. Samo čuoš kako ovaj trči u WC, tak, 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 tak. Ne, vozio sam, ja, gde se gura žeton? Jer ne možeš se sigurno osjećati u avionu, prvo, onaj pojas, sigurnosni kao pojas u avionu, to su dve trakice, kanapčića, dva, da li ko veže dva kanapa oko struka i kaže, a lupa i sad, sam se obezbedio. Primetili da se auto koji ima nalepnicu beba u autu, uvek kreće kao da je beba za volanom. Uvek najsporiji, najskrnaviji auto. Sigurno, nema laži, nema prevare, beba ovde. Sve signaliziramo bebom sad, da budemo sigurni da ovdje nazad vide da je beba u autu. Znaš, ja vidim, tamo raskrećem levo, ona bebu kroz prozor. Znaš, kako obraščići na vetru, ako fu. Radite samo levo. Ušto se nasmeo slatko. Što mu prijala šalica, nemate pojma. Obično kažu da šala nema cenu, ta je koštala 5000 dinara u krugno, za to tačno znam koliko vredi ta šala. Imao sreću u saobraćaju, prošle zime bio neki lančani sudar i ja vidim da se nešto dešava i krenem da kočim, očima sam kočio, nagaženo kočiću sve snage i vuko volan ka sebi jer to sigurno ima. I uspem da zakočim na 5 cm od ovog ispred, međutim ovaj što je bio iza mene nije bio te sreće i samo čujem. Izlazim ja iz auta, izlazi lik, kaže, jao brate nisam znao da si ti. Do koga si ti gađao, prijatelju moju? Koga si ti rešio na ovaj dan da odalamiš od nazad? Tako da bolje držimo mene nazad na zadnjem staklu nego tebi. Da ne bude da ne verujem u ljubav i brak, sad ću da vam ispričam jednu ljubavnu priču. Jeste spremni? U Indiji žena se razboli i umre. Vi niste normalni. Čekaj. Jer hitna pomoć nije stigla na vreme, jer je daleko grad gde ima ambulanta, neka planinčina između grada i mesta gde žena živi, dok su obišli planinčinu, žena nije izdržala i umre. I muž revoltiran događajem, proda kompletno imanje, sve što je imao, kupi opremu za kopanje i krene da probija tunel kroz planinu. Kopao je 20 i nešto godina i na kraju skratio put od tog mesta do se odseta na samo 20 minuta. A kakva priča? Šta? Da.